Da vidimo koga sad bole zubi. Da. Da vidimo, sad smo u liftu. Idemo da vidimo koga sad boli zub. Kada mi ja mora se lakno opet zube. Moraju se prati zubi. Da vidimo ko je došao. Došla neka Maca. Da. Maco, šta je bilo, Maco? Maco, šta je bilo? Zini, Maco. Jao. Maca nije prala zube. Sad ćemo da sredimo. Hoće Maca bez zube. Da. Sad ćemo to skiniti. Jeste, skinit ćemo taj crni zub, taj ne valja. Da. U stvari, ovako, prvo ćemo dati bocu da ne boli. Dobro. Sad ćemo izvaditi taj zub koji ne valja. Da. Čekaj. Ajoj. Čekaj. A prvo ćemo očistiti zube. Da. Prvo ćemo očistiti, dobro, još malo. Papi, moraš Maco prati zube. Pa moraš, Maco, prati zube svaki dan. Svaki dan to hoćeš. Da. Malo moramo očistiti tu. Moramo, Maco. Eto da. Moraš, Maco, da i oprezeš zube. Moraš, Maco, svaki dan prati zube. Kad ustaneš i uveče. Da. Prije spavanja. Da. I kad se probudiš. Da. Moraš, Imamo Maco. još malo da očistimo. Pa to je nešto, zubi su se malo pokvarili, što Maca nije prala zube. Da. Moramo prati zube. Da. Ne Čistimo. da se. A ne da se kad Maca nije dobro prala zube. Ojoj. Eto ga, još jedan. Još jedan, Maco. Još jedan O Maco. ne da. Ajde, sad ćemo. Eto ga, uspjeli smo, bravo. Sad ćemo. Tako, Maco, tako, Maco. Tako, Maco. Vidiš sad, Maco, kako zubi čisti. Tako, Maco. Sad ćemo izvati ovaj zub, što nema jako tjedno. O ne da se. Ne da se. Moramo kreniti. Ojoj. Svaki dan, tako, Maco, bez zube. Moraš, Maco, prati zube da se ne bi ovako zub. Evo ga, izvadili smo zube. Sad ćemo tu napraviti drugi zub da bude bolje. Evo ovako. Eto tako. Eto, Maco. Sad ćemo Maci protežiti da zubi se izravnaju malo. Da. Eto, Moraš, Maco, prati zube. Moraš, Maco, prati zube svaki dan. Eto, Maco, sretan. Eto, sretno, Maco, sad su joj dobri zube. Kaže doktor, zubar kaže, moraš prati zube kad ustaneš i kad pođeš na spavanje, Maco. Moraš bez zube. Moraš prati zube. I ono briše se uste. Jeste. Eto ga, čao, Maco. Sao, Maco. Dobro, da vidimo ima li još neko da ga boli zub. Da. Evo zvoni telefon. Neko došao opet. Opet neko došao, sad će biti ko je došao. Kaže zubar, halo, ko je to? Šta je bilo? Šta je bilo? Sad je susid. Idemo u ordinaciju, to je soba gdje se zubi popravljaju. Vozimo se sa liftom, evo stigli smo. Hoćemo tu. Aha, tu se popravljaju zubi. Opet Rakun došao. Dobar dan, Rakun. Šta je bilo, Rakun? Zimi, da vidim. Zimi, Rakun. Jao, pa Rakun opet nije pravo zube. Da. Moramo prvo staviti. Sada ima rupe. Da, prvo ćemo opet zube. Tako,
opraćeš zube. Moraju se opet tako i Tako Rakun. Da vidiš kako se peru zube. Tako Rakun. Moraš oprati zube. Dobro. Tako Rakun. Da, sad ćemo da očistimo. Ručak pojeo Rakun. A jeo ručak, a nije opravo zube. Dobro. Da. I Tako Rakun. tu nešto imaju neke bakterije, sad ćemo da vidimo. Evo bakterije, sad ćemo sad ćemo skloniti bakterije. Da. Eto ga. Dobro. Još jedan. Malo ćemo ovako Sirup. sirup, ovako ćemo neki sprej ćemo našpricati da fino miriši iz usta. Da. Eto ga. Dobro. Još moramo popraviti ove zube. Pune zube. Da, puno se pokvarilo. I govorit ćemo. Tako. Vidite kako ovdje pukao zub. Jao, Rakun nije prao zube. Sad ćemo vidjeti. Dobro, ovako. Dobro. Pa ćemo slazati taj zubi. Slazaj. Ne. Tako. Nemoj. Samo malo. Samo malo Rakun. Eto ga. Sad ćemo to sa lampom da se osuši. Dobro. Ovdje moramo popraviti ove rupice. I tu, tako, sad je lijepa rupica. Sad ćemo opet ovako staviti lijepo da zatvorimo. Da. Eto ga, moramo osušiti sa lampom. Imamo i dole. Jao, Rakun, pa moraš prati zube. Tako Rakun, opraćeš zube. Da, moramo malo isprati usta sa vodom. Imamo gori. Da, moramo sad lijepo napraviti rupicu. A ne da se. Dobro. Sad moramo zatvoriti rupicu i osušiti sa lampom. Još jedan. Eto ga. Zatvoriti rupicu. Da. I osušiti. Da. Sad ćemo da vidimo. Jao, kako su sad fini zubi. Teza da se isprave zubići. Da nam kariju. Da se ne iskrive. Da. Rakun, moraš prati zube svaki dan. Rakun, moraš oprati zube svaki dan. Će se pokvariti i bolit će. I ona brisati. Da, svaki dan per zube, dobro per. Da, Ta trlja je dobro, jako. Da. Ide Rakun opet. Eto Rakun, doviđenja i per zube. Da. Doktor, moraš oprati. Moraš prati zube. Kada doktor, moraš oprati zube.